Dobrodošli u drugo izdanje Sport Talka na Sportalu. Luka i Kuzma, naša jubilarna 7000. emisija ovako, a druga na Sportalu. Kuzma, kako ti je ona prva delovala? Da, hvala na gledanosti prve emisije. To je nešto što raduje i daje onako lep osjećaj posle svega što uradimo u toku nedelje. Ovako sumiramo utiske svega onoga što je vezano za Euroligu. Drugo izdanje, večeras pričamo o drugom kolu. Polovično. I trećem i četvrtom. I treći i četvrto najavljamo. Polovični učinak što se tiče srpskih klubova i zaista se nadam da ćemo doći u onom jednom momentu do te dve pobede u jednom kolu da možemo da pričamo i o tome. Da, Zvezda ima 2-0, Partizan ima 0-2, ali to može jako brzo da se promeni što se tiče ne Zvezda da počne da gubi, nego znamo da je početak takav i da je raspored jako bitan. Zvezda očekuje nešto teži raspored i pričat ćemo o te dve utakmice koje su sad ove nedelje, koje su vrlo zahtevne. Svakako malo vremena za odmor, u smislu da Partizan recimo nije sklopio ni 48 sati sa dva gostovanja. Dakle, igralo se u Madridu i manje od 48 sati pre meča u ABA ligi protiv Studentskog centra. Tako da verujem da je to i bila ideja da tu bude manji prostor, da bi za ovu nedelju koja sledi bilo više prostora za ta dva meča. Doduše, za Partizan je dobro što su oba u Beogradu i verovatno su razmišljali da odradimo to protiv Studentskog centra i subotu uveče dođemo u Beogradu i onda smo tu do dalje. Svakako da da, zato što je malo bi bilo komplikovano da je utakmica u nedelju. Partizan voli to da uradi u tom periodu kada nije duplo kolo. Ovako, dve vrlo važne utakmice koje sad preokreću pa neki osjećaj u ekipi neće uticati na ishod u sezoni, ali će zaista onako mogu da budu dve utakmice koje donose jedan mir posle dve utakmice koje su ispuštene. Nisu, ne kažem da su bili blizu pobede protiv Reala kao što su to bili protiv Baskonije, ali jednostavno jako dobro izdanje u mnogim segmentima. Međutim, ono o čemu možemo da pričamo najviše o toj utakmici, to je opet primljenih 50 poena za poluvreme, a kada je otvorena sezona, mislio sam da će Partizan imati jaču odbranu. Nije to kasno da se promeni, pogotovo što se vraćaju pojedini igrači koji nisu bili tu. E sad, koliko je to dobro, toliko će biti i komplikovano da se oni sad uvedu u neki ritam, jer vidimo koliko i dalje postoji ona komunikacija Željkova, tradicionalna, kada se okrene, ali to je od prvog minuta neke stvari koje ne funkcionišu. I mislim da su najviše vezane za odbranu. U napadu talenta ima, u napadu videli smo Karlika Jonesa u jednom odličnom izdanju na kraju utakmice, o tome smo čak i pričali da bi bilo zgodno da ipak to bude i u dužem vremenskom periodu. To ako krene tako dobro, ode on u NBA. Ako bude igrao tako, odmah ima da ga povuku. Samo da ne ispadnu iz kontrole rezultata. Jeste. Dakle, onih 15-0 je bilo zaista preveliko i kada 15-0 date jednom Realu fore, onda je jako teško stići. Mnogi klubovi bi možda i pali, možda bi se neko i vratio, ali protiv njih oni ipak znaju kada stanu na loptu i šta da urede. Doćemo do te utakmice, ali ajde kao i obično, a to obično je ovaj prvi put bio, da idemo redom. Dakle, iz nekog razloga je Euroliga počela, odnosno drugo kolo počelo u sredu i tada su i Monako i Makabi i za Beograd znamo zašto, za Monako nam nije. Pa ne vjerujem da je bio neki koncert tamo u toj dvoranici. Ali recimo neko ko ne zna šta se dešava u Monte Carlo i koji su tamo novci, mislio bi da ono neka fiskulturna sala vrtića, čak ne ni škola. Pa nikad nije bilo tradicije košarkaške tamo, pa kada je nastala, kada se sve desilo, ajde sada se iskoristi to što ima. Kuzma, Monako protiv Makabije u tom meču koji je otvorio drugo kolo, tvoj bivši saigrač, Saša Obradović, na klupi Monaka, protiv tvog bivšog protivnika, Odeda Kataša, koji je predvodio Makabi. I to je bila utakmica koja je realno je zaista viđena neizvesna utakmica. Čak na moment, ja sam to gledao naknadno, pošto se preklapalo sa Zvezdom, bila je to i prilično kvalitetna utakmica Makabija u prvom i Monaka u drugom poluvremenu. Međutim, ipak je u senci svega što se dešava. Znali smo da je Lloyd već verovatno se oprostio od Makabija zbog dobro poznate situacije sa izraelskim timovima koji nastupuju u euro takmičenjima. I svaka čast Makabiju što su zabeleženi u prvu pobedu protiv Asvela posle preokreta, a sada su bili blizu pobede, na kraju 85-79, Makabi je vodio tokom većeg dela meča. Međutim, rekoh, čini mi se da se malo razmišlja o košarci i među igračima i među drugima. Jeste, u pravu si. Kada dođu neki takvi momenti i kada znaš da ne vraćaš se sa ekipom, to jest ne vraćaju se svi, nego neki ostaju, pa razmišljaš kako uopšte to izgleda, pa sedneš u taj avion i letiš, znaš, nije sve jedno. Tamo se situacija zaoštrava. Ono što smo takođe spominjali jeste malo čudna odluka Lloyda, kao da nije znao gde ide, a onda je u misteriji još veća bila da to pravilo postoji u stvari dosta dugo o promeni, samo što niko nikad logično nije iskoristio da u drugom kolu promeni igrača. Tako da,
neka se sve završi dobro u smislu, neka se završe ti prelazni rokovi da vidimo ko gde kako igra. Meni je žao što dolazi do tako brzog rastanka iz prostog razloga što je on trebalo da bude jedan od važnijih igrača Makabija. A s druge strane, mnogi naši gledalci koji su nam pisali i posle ove emisije kažu da, kada pričamo o Euroligi, kažu da im se jako dopada kako Makabi igra s obzirom na sve uslove. I jeste, činjenica je da je to jako teško, da si glavom negde, pitanje gde je porodica, mnogima je verovatno u Americi, nekima je i u Izraelu, tako da u drugom nekom planu je ta košarka i bojim se da ćemo tako i gledati te utakmice. Nekako će mi delovati kako se zahuktava ako se ona situacija ne smiri, a ne deluje mi, bar ne po ovim vestima koje čitam, da ćemo doći u fazu da gledamo Makabi u jednoj onako igri neobaveznoj. A to se od njih ne očekuje, to mnogo košta pre svega da bi neko neobavezno nastupio, tako da jeste, u pravu su, svaka čast na angažovanju. Vidjet ćemo dok li će dogurati, vidjet ćemo da li će se desiti još neka promjena. Nije isključeno, kažem, sve zavisi od političke situacije. Monako došlo do te druge pobjede, 17 poena Okoba i Jamesa, dok je u ekipi Makabija na tom oproštaju Jordan Lloyd dao 16 poena i bio najefikasniji u svojoj ekipi. Sad dolazimo do onoga što je sigurno mnogo interesantnije, to je utakmica koja je odigrana u Beogradskoj areni, gdje je Zvezda pobedila Baskoniju i nakon triumfa protiv Pariza zabeležila, ispostavilo se tih historijskih 2-0 za ovih 10. godina nastupa Zvezde u Euroligi. Nije bilo takvog starta i što je odlično vertira pred zaista težak raspored. I tu ne mislim samo na ovo duplo kolo gdje su protivnici Fenerbahče u Turskoj i Barcelona kod kuće, već posle toga idu također izuzetno teški protivnici. Tako je. Ide i tu je i budućnost. Tu je budućnost u ABA ligi. Tako da, vrlo bitno ako se već preživjela utakmica u Parizu, mnogo drugačije izdanje, kontrola rezultata od početka. Faktički, samo prvi minut je bio, Zvezda bila u deficitu nekih 4 poena i opet nešto što je onako bilo dovoljno dramatično, a to je taj pad u nekoj ideji u igri kada je Bolomboj morao da izvadi što defanzivno, što ofanzivno. Ima ona strahovita njegova blokada koja uz 2 poena koje je dobio, loptu koju je dobio u ćošku na samom kraju napada, uspeo da pretvori u poene. Tako da, kada se sve to sabere, može da se kaže da je Zvezda imala i dodatno sreće, ali ajde, zaslužili su je zato što je pre svih Kalinić bio neko ko je vodio ovu ekipu i bio prilično onako na nekom, u nekom svom elementu. Uz sve ostale, teško bi mogao da nađem baš ko mi nije ostvario, ko nije ostavio dobar utisak, tako da vrlo bitna pobjeda i potpuno drugačiji sad pristup toj utakmici koja sledi protiv Fenera. Fener je apsolutno favorit u Turskoj, tako? Ali ne ako gledamo posljednju sezonu kada je Zvezda dobila oba meča i oni u Beogradu lako, a i onaj tamo relativno onako sigurnom igrom. Tako je. I da ti kažem, i taj Fener ima neku svoju priču i neku nervozu. Slušam time-oute Jasikevičiusa ono kao da je kao da je ono vrhovni štab odbrane, zato što mislim da unosi dodatno neku nervozu, a Fener ne igra tečno, pa kažeš sad uživa se tamo u igri, imaju oni svojih problema, međutim ajde vidimo šta Zvezda može tu da uradi, da pokuša jednu utakmicu, a onda dolazi Barcelona koja je juče odigrala utakmicu o kojoj ćemo pričati, poprilično neubedljivo ova prva dva kola. Evo je ta. To je ta blokada koju ćemo vidjeti u top 10 na nezasluženom, vidjet ćete kom mestu, zato što mislim da zaslužuje mnogo više. Mi ćemo da je pustimo posljednju. Mi ćemo je radovati kao mnogo vredniju, zato što je zaista to bio prelomni moment u toj završnici i onda posle toga ide ova trojka trojka Kalinića koja je praktično stavila tačku, ali dvojka Bolomboja, koja je izgledala kao trojka, je, da kažem, onako bila, što se kaže, moment kada mislim da čak ni igrači Baskonije više nisu verovali. Ali Zvezda je pokazala u ove dve utakmice da igra jako dobro odbranu. Dakle, Pariz, za koji znamo da je ultra brza ekipa, doduše nisu to pokazali ni juče protiv Armanija, ali da, primila je Zvezda 77 poena, sada protiv Baskonije 71 poena. Znamo da Baskonija isto gura loptu napred, da imaju Howarda koji sam možda da i dao je Zvezdi prošle godine 32 poena. Da li je to neki znak da ćemo ove sezone gledati Zvezdu gdje je odbrana bitnija nego ranije, možda jednako bitna u onom periodu kada je bio Dejan Radonjić, ali s obzirom na to da ima mnogo domaćih igrača koji su između ostalog jako dobri defanzivci, povratkom Dobrića i Kalinića i nekom aktivacijom Davidovca, ja mislim da zaista Zvezda defanzivno može da bude ozbiljna ekipa. Tako je. Momci koji neće srljati u napadu, što je jedan od preduslova, ima dovoljno igrača koji će to da rade, ali oni apsolutno mogu da stanu na loptu i da igraju ovakve utakmice u kojima je zaista fokus na odbrani. Požrtvovanje, energija koja je bila
Dogovor koji je bio na Havardu, koji je postigao prve poene iz igre u nekoj trećoj četvrtini, iako je to za mene malo čudno što ne igra jedan dobar deo utakmice, ali to je odluka Lasa, svakako on zna bolje šta treba da radi. Bila je fenomenalna. Taj si dogovor, sigurno da zna bolje? Možda ne zna bolje. Da. Nego je samo na tom mjestu. Da. Dogovor je bio dobar. Vidio si koliko su svi ispratili Havarda, kad god je bilo potrebno u njegovom prodoru pravili oštar faul, dovoljno snažan, bez namernih faulova. Tako da, ako se tako izađe na teren sa tom idejom da uradiš ono što stalno pričamo, apsolutno sve što možeš i što je u tom trenutku do tebe, tako mi je Zvezda izgledala u ovom trenutku. Samo da izuzmem tih nekoliko minuta bez idejnosti u napadu. Ne može sebi nijedan playmaker da dozvoli da u posljednjoj sekundi baci sa igraču loptu, kao što je to dobio Bolomboj. I u par navrata je dobio i Dobrić. Ona njegova trojka je potpuno van bilo kakvog napada. Tu treba da bude igrač koji će da preuzme odgovornost na sebe i šutne. Je li to Teodosić kad se vrati? Teodosić. McIntyre, on iz tih situacija zna da šutne. Nije bolje dodati nekome na 4 sekunde ko ne da ne očekuje tu loptu, nego nije ni u poziciji za šut. Ja razumijem da je on na trojici pa primi loptu i vrati u koš. Ali ovako je baš bilo u momentima kada se lomila utakmica. Plavšić nije igrao, ali su zato pre svega Bolomboj i Mitrović dobro spodelili minutažu na toj poziciji broj 5 i Bolomboj je bio, rekao bih, najbolji igrač utakmice, iako nije bio najefikasniji, 15 poena i 8 skokova uz standardno dobar procenat šuta iz igre, ali najefikasnija je Zeja Kena sa 19 poena. Videli smo da on živi od atmosfere u dvorani, videli smo da ga hrani to kada da trojku, pa onda ima tu komunikaciju, odnosno interakciju sa navijačima. Dao dve trojke na samom startu, u završnici također ali bio dobar. Ali penal mora da kada se zlomi. I ono još uvijek njemu nedostaje taj neki fokus u odbrani. On deluje kao neelektrisan, a u stvari ne stoji na dobrim pozicijama. Ajde, verujem da će to da se promeni, mada ako ovi svi preuzmu svoju ulogu, može on da se nekako provuče. Međutim, ono što je, kažem, utisak, to je onaj moment kada Kalinić čuva Monekija i to su bile neke te, to, ajde da kažem, minijature kojima je uspevalo da se odgovori na kvalitet Baskonije. Iako, da se razumemo, mi možda malo i gledamo Baskoniju, onako precenjujemo. Start u sezoni nije dobar, igrački, nema tu mnogo ideje da kažeš da se svodi na neku timsku ni protiv Partizana nisu delovali dobro i zato nam je žao što Partizan je ostvario triumf, a to je Baskoni jedini triumf. Upravo to, jedini triumf, da. I to je onda žal. Tu je propušteno jer potpuno drugačije bismo gledali utakmicu Partizan Real. Ne bi bilo neke nervoze, ali tako dodatne, možda bi se i opuštenije odigrala utakmica. Za nas Partizanovce bi je bilo nervoze kada gledamo Partizan protiv Reala uvek. Posebno kad Kampacu igra dobro, ali doći ćemo i do tog meča. Kuzma, bio si u dvorani, reci mi, kakva je bila atmosfera u odnosu na prethodne neke situacije u areni? Zato što Zvezda sada, čini mi se, u dobroj poziciji posle pobede. Dobra igra od starta. Pritom, ono što je meni interesantno, nema himne Evrolige, čega više nema. I onda navijači Zvezde ne mogu da onako naprave neku uvertiru pred taj meč. Ali čini mi se da je prethodnih sezona uvijek postojala neka sumnja kako će to izgledati, zato što se loše otvorila sezona i prošle i pretprošle godine. Sada čini mi se sa ovih 2-0 navijači Zvezde verovatno nema razloga da sumnja. Da, ali postoje ona dva poraza u ABA ligi. Postoje, da. I sad tu je... Ovo je evroligaška emisija, tako da o tome nećemo pričati. Tu se desilo da jeste bila puna dvorana, dobra atmosfera. Mnogi su komentarisali oko mene, pa šta je, gde je himna, jer nisu znali da se više ne pušta. Tako da im je to apsolutno nedostajalo. Međutim, sedeo sam zaista sa ljudima koji očigledno dovoljno dobro poznaju košarku i reakcije su im bile prilično normalne. Dakle, nije bilo kad neko promaši šut iz igre. Nije bilo prerane nervoze, jel? Tako je. Znaš, bilo je zavisi zaista od starta utakmice. Tih 4-0 zaista je kratko trajalo. Odmah ide Kenanove trojke. Tako da, mislim da su nekako svi sigurniji sastavom Zvezde zbog tog broja domaćih igrača. Nekako, bez obzira na sve to što Kenan uradi, što će uraditi McIntyre, što će uraditi bilo ko, deluje da imaju poverenje u taj core ekipe, da će to na segmentu. Čak su, zamisli kad imaš one komentare, kako su dobro preuzeli, pa kako ga je dobro ispratio. Znači, nisu neki navijači koji, aj sad ubaci loptu u koš pa se samo to vidi. Tako da, primete navijači kad to funkcioniše i nadam se da će Zvezdina odbrana u tom segmentu biti podjednako kvalitetna u narednim utakmicama. Dolaze veliki izazovi. Dolazi, pre svega mislim, na Fenerbahče, Barcelona mi nije ubedljiva, ali tu ima jedan čovjek koji igra sve bolje, a ostao je upamćen
jel tako, navijačima Zvezde, tako da Panter će sigurno biti u fokusu i vrlo verovatno on biti jedan od onih koji će biti čuvan kao što je to bilo sa Howard. Kako misliš da će ga dočekati? Ja doćemo do toga. Da, si legendo. Kao bivši igrača Zvezde ili... Ne pamte to više. Da. Kuzma, Zvezda sada ima niz tih bitnih utakmica i tvoj, rekao bih, treći omiljeni igrač košarkaš ikada, Branko Lazić, pošto ne može da bude pre Topalovića i Topića. Ne može, tako, ne može. Znači, Branko Lazić sa treće pozicije sa bronzane mesta. Odigrao 9 sekundi. Teodosića čekamo da se vrati. Da. Verujem da će biti u sastavu. Nema Nedovića. Nema Nedovića, ali verujem da će biti... Ali da li Plavšić... Uopšte može da ima neku ozbiljnu ulogu nakon svega što smo videli u ovih prvih kada je potpuno spreman. Ok, gledamo i kako je reagovao Nakić na debiju, je li tako? Nije debij, ali jeste, da, debij. Nije igrao prvu utakmicu. Nije igrao, ali nije debij igrao u ABA ligi. Da, nego debij Evrolige. Ajde vidimo, ovdje mora da se čovjek ubaci u ritam, da se upotrebi. Neko je rekao da je i on blago povređen. Ajde vidimo, ja bih volio da ga vidimo danas na utakmici, da vidimo šta i kako. Jer neće moći Mitrović i Bolomboj da trpe onoliko i da igraju u onom ritmu, tako da se iskreno nadam da će Plavšić sam sebe da postavi ponovo na mesto i da konkuriše za 12. Zvezda danas igra protiv Goke, odnosno odigla je. Kad vi ovo gledate, već je odigla protiv Goke. Ali neće vam reći rezultat. Tako je, da. Mi znamo, ali vi ne znate. Tako da, sad govorim unazad, ali bitno je za Zvezdu da ponovo ne uđe neka nervoza lošim nastupima u ABA ligi, zato što tri utakmice su bile prilično loše i ta pobjeda protiv Monara, više smo bili oduševljeni igrom tog Jenkinsa i otporom Monara, nego nekim zvezdinim ritmom u tom meču, jedinom za sada koji je Zvezda odigrala u Beogradu u ABA ligi. Tako da vidjet ćemo kako će izgledati, videli smo kako je izgledao taj meč protiv Igokeje. A što se tiče te neke statistike, dakle Kenan 19 poena, dvocifren Bolomboj sa 15, Nikola Kalinić odličan sa 12 poena, ja bih da ispotenciramo malo i njegovu ulogu zato što on radi toliko dobrih stvari. Da. I nestane tu ovih 12 poena i 3 skoka i 2 asistencije, govoriš o odbrani, imali smo tu situaciju kad ga Moneke prošao, kad smo svi videli da to nije taj Kalinić i on je prvi video, ali odmah reakcija u nastavku. Upravo to, neće se više desiti, ni ono mahneš treneru i kažeš moja i nastaviš po startu. Za kraj, da li je Zvezda zaista odigrala fantastičnu timsku odbranu? 1-1 odbranu protiv Howarda, videli smo tih nekoliko faulova Dobrića koji za 17 minuta nije imao poen, ali je isekao najboljeg njihovog igrača i to ga je ozbiljno isekao. Tako je. Mi moramo da razumimo da se nekada uloge podele drugačije. Tako je. Divno je da imaš 6 igrača koji daju dvocifreno, to se jako retko dešava. Neko ko je vruć, neko ko otvori utakmicu dobro, apsolutno ima razloga da se igra na njega. Ne. To su ovoga puta u nekoj manjoj varijanti, ali sa odličnim učinkom uradio Nedović. Zbog nekog udarca je očigledno izašao napolje. Što kaže Sveropoulos, nije glup da ga ne vrati, da ga drži na klupi. To je bila jedna od izjava. Kenan je bio taj, međutim, Bolomboj zaista opet. I kad se sve to sabere, kad se sabere svaki taj neki poen, donosi jednu sigurnost u Zvezdinoj igri i kažem, samo bez onih padova. Biće mi draže da playmaker smisli nešto kogod daje i da odradi neku minijaturu u 2-2 ili da šutne, nego da se ulazi u 23. sekund sa nekim iznuđenim pasom. Meni se čini da je jedan od najvećih kvaliteta ove sezone Zvezde taj što zaista ovi domaći igrači, plus mogu da kažem Bolomboj sigurno i Daum, tako mi je dalo na početku, ajde ne mogu da garantujem za Milana McIntyra i Kenana i eventualno za Jaga, ali mislim da svi ostali, da su ovi domaći igrači, apsolutno su svesni da svesni svoje uloge. A ta uloga u nekom meču možda bude 9 sekundi tako kao Lazić. Tako i evo, sad primjer radi. Dejan Davidovac je odigrao 8 minuta, sve u drugom poluvremenu. Lazić je odigrao 9 sekundi. Mitrović je odigrao 12 minuta. Nedović je odigrao 11 minuta, što je bio problem. A mislim da niko nikad neće imati problem čak i da ne bude u 12, ako je to dobro za tim. Tako i mislim da tu nema nikakvih onih sujeta. Da je Miloš Todosić koji bi trebalo da se vrati i sigurno će se vratiti u ovom meču protiv Fenerbahča. Sad će se do jednom trenutku u Virtusu rekao, mi treba da poradimo na tome da se sujete ne preklapaju. Tako je da ovo, i dao izjavu kad je osvojen Eurokup. A mislim da ovdje apsolutno sa tim neće biti problema. Neće, samo neke detalje da se doteraju. Još uvijek treba da vidimo kako ko reaguje na tako nešto. Naprimjer, neće isto reagovati Kenan koji je na kraju na klupi. Zato govorim, Kenan i Cody Miller McIntyre, verujem da mogu da unesu neku nervozu, ali možda samo kod sebe, ne šire od sebe. Ali baš iz tog razloga voditi samo računa o tom nekom. Čak ne da nekom učiniš, daleko od toga da tu treba da bude nekih simpatija i kao neću da ga nerviram. Ali jednostavno, evo, kažem, imam pitanje u onim utakmicama kojima se rešava slobodnim bacanjima.
Za mene prosto Nedović mora da bude na parketu. Šta god je uradio do tog momenta, neka ispao iz odbrane 15 puta. Nek se i povredio, nema veze. Nema veze, znači, poređen, nema veze, da. Nek bude tu, nek primi loptu i neka šutne slobodno bacanje. Dakle, mislim da se na tome još uvijek radi i da, ti novi igrači ipak pokazuju neko lice koje tek treba da upoznaš. Nije ovo dovoljno bilo vremena da oni upoznaju kako reaguju, ali mi se, na primjer, dopada što vidim da će McIntyre da se posveti odbrani. Jeste. Što će se Daum posvetiti odbrani. Što Kenan znam da može da igra odbranu. I on je odigra samo u nekom njegovom izazovu kad doći ja na jedan nekom da pokaže. Van toga da. Ne deluje mi. Ali ajde, ne mora ni svako u dva smera da igra najkvalitetnije moguće, neka se čuva za napad, neka traži dobra rješenja, neka nas iznenadi tim nekim njegovim prodorima koji znaju da budu. On je promašio jedan onaj ulaz bio, nikakav problem. Košarkaški je sve urađeno. Tako je. Tako da bit će to dobro. Ali evo sad jedno teško pitanje. Ako treba da biramo između Kenana i Milana McIntyra, koji će prvi da uđe u neku minus fazu, ono napierski mod. Misliš Kenan? I meni da je Kenan. Možda nas iznenadi pozitivno. Da. Daj Bože, ne. Ja mislim da je on strašan napadač, ali samo prosto da ima fokus celu utakmicu i da zna kad, šta i kako. Da ne uzme više onaj šut koji je uzeo u jednom momentu na prvoj utakmici. Beš, kad je ono bilo? A u Dubaju u završnici. Tako. Mi, naravno, pričamo ovako o Kenanu i Milanu McIntyru, ali te kako poštujemo te igrače, zato što apsolutno nije lako da dođeš u jednu zemlju gdje se od tebe očekuje sve odmah. Naravno. I da ti pokušaš odmah sve da isporučiš. I oni imaju obojice jako dobru komunikaciju s publikom, što je najvažnije. Jest. Znači, vole ih samo fokus, samo ne ono što ne treba da radite i ništa više. Ali najlakše nam je da strance napadamo zato što ne razumiju. Dok njima prenesu, dok ovaj ko je sad ovo, gdje da odem, tamo, gdje se nalazi Sportal. Jedna od bitnijih stvari jeste McIntyre koji je imao sezonu kako je imao, da smo vidjeli da igra zaovrsno, da on shvati da ne mora da bude lider u poenima. A ono što je u stvari najveća i nedoumica, pa jeste taj Kenan. Vidjeli smo ga i prošle godine u nekim momentima kada sedi na klupi sa nekim izazovom lica da nema baš mnogo nervoze. E sad, pošto je on definitivno i sigurno izbor Sveropulosa, mislim da će ta saradnja polako već ulazi u neku onako baš kako treba da izgleda jedan odnos i da će on to poštovati. Zato što ne vjerujem da će mu neko bilo šta uskratiti, naročito ne u tom nekom napadačkom delu. Da. A kad vidi da mu četiri saigrača padaju na glavu, vjerujem da će on postati taj koji će dovoljno dobro igrati odbranu. I za definitivni kraj priče o Zvezdi, ja moram da kažem da od Dauma, slušaj sad ovo poređenje, očekujem više nego što je Tobi uradio prošle sezone. Apsolutno. Ja se slažeš? Ja imam Tobi nije podigao neku lestvicu da kažeš sada Tobi je napravio nešto, pa sad ne znam. Od Dauma očekujem baš zato što u startu su ga malo onako. Jeste, on je nekako druga liga iz nekog razloga, a ja bih voleo stvarno da svi ljudi pričaju o tome i koga god sretnem nekako se završi na četvorci. Ja bih stvarno volio da me ne mrzi. Da izvučem momente kad igra. Ja mislim da je Zvezda na svakoj utakmici u vojstvu. Apsolutno na svakoj. Ne. Ja mislim da on nigdje nije donao minus. I sad, zašto to odjednom? Možda nekome se ne sviđa kako on izgleda, ali ja ne mislim da je on uopšte loš. Misliš fizički ovako kako fizički izgleda? Da, možda on nije, ne, možda nije. Ja sam mislio ovako likom, ne, kad dođi kao vidi ovog. Ne, možda nekom deluje da nije dovoljno jak, ali ja mislim da on radi sve dobro, dao je onaj jedan šut, drugi uzeo jer je morao, jer je isticao napad. Ali ne vidim da izbjegava skok, ne vidim da ne gradi, ne vidim da je Moneke njega dobio, ne vidim da je Sedekerski s njega dobio, ne vidim da smo uopšte tu bili u nekoj priči, ej, to je kao glavna tačka na koju napadaju protivnici. Možda treba reći Sveropulosu, a? Ja imam njegov telefon, a ti pričaš grčki. A možda samo, šta radi on sutra uveš? Odlično, vežbao sam godinu. Znači, ja ću učiniti glasovnu poruku Sveri da mu kažemo za Dauma i par nekih ovih naših, možda bude dobro. Idemo dalje i dolazimo do mečeva koji su odigrani u četvrtak. Tada je posljednji meč po rasporedu bio duel između Reala i Partizana u Madridu. Pre toga odigrana utakmica između Efesa i Fenerbahče. Da krenemo od tog meča. Efes i Fenerbahče su odigrali duel koji je Fenerbahče dobio kao gost u tom istambulskom derbiju 78-83. Još jedan meč koji je ostao u senci dešavanja tokom meča, to je ona tuča između Elijah Bryanta i Tarika Biberovića, prosto jedan neverovatan moment. I sada, i Kuzma, ti to nisi znao, ali ja sam se sa momcima iz portala dogovorio da mi sada simuliramo kako je ta ova i da imamo samo ko će koga da ugrizi. Ajde onda ja ću biti Bryant. Tako, lakše, da, lakše. Ali, boga mi, Bryant je prošao sa onim... Jeste, sa ogrebotinama. Sa ogrebotinama. Evo šta hoću da te pitam, zato što se meni čini da je Fenerbahče i u prvom meču pokazao neku nervozu, konkretno Jaskevičius protiv Barcokasa na kraju, protiv. Da, svaki dva meča, dva puta neka. Da li je to neka disciplina koja kreće možda od trenera, kada si ti vidio da trener
kreće sa onim, možda i ovaj sad kaže, pa čekaj, ako može, on mogu ja. U smislu da nema baš te neke, da kažem, baš te discipline koje vjerovatno je Skevičius zahteo. Moguće, moguće, jer kažem, svaki timeout nema opuštanja. Ja poštujem trenere kod kojih nema opuštanja, ali način na koji komunicira je Skevičius zaista onako je stresan sam po sebi. Ono što gledamo sada, to je činjenica da je ova razlika nastala u prvom poluvremenu pre svega zato što je 8 od 13, ja mislim da je u jednom momentu, ili 8 od 12 šutirao Fenerbahče. I nije to bilo izgledalo da će da se Efes priključi ponovo, međutim tu su ti igrači koji su godinama igrali završnice Final Four-ova, osvajali ih i jednostavno ne dozvoljavaju da se utakmica završi bez borbe. Tako da, veliko poštovanje što su se vratili, naravno i bilo je tu i malo opuštanje nekih loših odluka Fenera, ali kad pričamo o toj utakmici, stvarno setimo se ovog bizarnog momenta, dva igrača od kojih nekako, pa nisam očekivao do sada, dakle nikad nisu bili incidentni, jel tako? Naravno Tarika Biberovića nikad nisam video u nekom konfliktu, ali ovo izgleda pre svega turski derbi, to se uvijek doživljava drugačije. I ko zna koje su tamo, znaš, natpisi u novinama, ko zna koja je tu neka prozivka, svega verovatno ima. Tako da, ne čudi me energija koja je uložena na ovu utakmicu, ali evo, gledamo povratak koji je bio fenomenalan. Boboa kad ostane u ćošku, to je ozbiljno. Boboa kad ostane bilo gde, bilo u ćošku, da. I onda se došlo do kraja u kojem je opet malo više sreće i možda malo više koncentracije pokazao Fener. Da se slažem se da imaju kvalitetniji sastav za nijansu, ali evo onih momenata koji odlučuju, ipak je ovo sama završnica i evo, Gudurić koji odlazi ipak na nekih dva poseda, a to je u posljednjoj minuti jako teško stići. Jel misliš da će Elijah Bryant u stilu Luisa Suareza da nastavi da grize okolo? Nadam se da neće. Mislim da će to biti deo njegovog imidža. Nadam se da neće, a makar ako igra protiv Zvezde i Partizana, to bude što kasnije. Znači, da nema još taj osjećaj isti. Ali da vidimo kakva će biti suspenzija, da vidimo kakva će biti kazna, da vidimo kakva će biti reakcija. Nije da se baš često dešavalo ovako nešto. Tuče, neki konflikti, neka koškanja, da, ovo je malo otišlo u neki... Pošto nisu Zvezda i Partizan, bojim se da neće biti suspenzija. Vidjet ćemo, tako da... vidjet ćemo. Da, uglavnom to jeste prema našim timovima. Ali ajde da vidimo, da imamo reakciju, jer... u stvari, čekaj da čujemo epilog. Prvo, šta se desilo s Kampacom. Zato što njegova, to je samo žalba. Ne mogu oni sad kažu, mi povlačimo. Tako da bit će se sigurno neka utakmica u kojoj on to mora da odradi, ali ajde da vidimo da li postoji ta snaga. Ja bih volio da Evroliga ima snagu da izgura takve stvari, jer, kažem, nisu primjereni. Koškanje mi je shvatljivo, ali ovo grebanje i ugrizi apsolutno nisu. Fenerbahče je, dakle, na kraju slavio sa 5 poena razlike, iako je Gudurić završio sa 8, videli smo i onu trojku koja je bila jako bitna, pored toga 6 skokova i 3 asistencije za 20 minuta, međutim, Boban Marjanović ne igrao. Je li to nešto što smo mogli da očekujemo? On je prvi meč odigrao dobro, ali sad ipak drugačija ekipa, drugačiji centri. Jednostavno, nije Jeskević istrojeno prostor. Mora da postoji neki igrač kojem on može... To je više u skladu s onim što si ti najavio očekivao, tako? Da Marjanović u nekim mečima nema ulogu uopšte. Tako je. I da je Plajs tu možda bi bilo, mada opet sad zamisli da je Plajs tu, kako bi bilo teško trčati za njim po trojici. Jer Plajs je sve radio, samo ne igrao ispod koša. Imamo slučaj Dena Oturua koji je postigao 21 poen i imao 6 skokova, igrao zaista fantastično, šut iz igre 8 i 10, 5 od 5 sa penala. Čovjek koji je bio u NBA ligi, ali relativno nepoznat, igrao u Tursku u jednom manjem timu i onda dobio šansu u Efesu tokom sezone. Jel to možda, da kažem primjer, imamo i taj slučaj Mozesa Rajta. Evo sad ovaj dečko Sabin Lee koji je igrao u Manisi odmah kada je odigrao dobro protiv FMP-a u Ligi šampiona, evo ga u Makabiju. Jel misliš da će timovi sada zbog ovakvih slučajeva češće gledati onako neke manje igrače, pa slična sudbina je Majka Dauma koji jeste igrao za Tortonu, ali Tortona je daleko od Ligi. E sad zamisli koju su bodu za to ti daje A licenca, tako? Tako je. Da možeš da rizikuješ ti. Da. Ti si video, procenio i to su divni momenti u košarci kada neko ne dočeka 35 godina da bi ga neko vidi, nego eto u tim momentima to znači da prate šta se dešava. Sad je stvarno, živimo u 24. Ako ne možeš da pratiš, bilo bi zaista nemoguće. Ne znaš na bilo kojoj tački na planeti ko kako izgleda. Tako da veliko poštovanje za takve odluke. Zato mi se i dopalo što je on došao u Efes i onda mi se dopalo što je Zvezda, ako ništa drugo, eto, pokušava da napravi nešto vrlo slično. Nema veze da li je to domaći ili strani igrač, treba voditi računa i u nekim o nekom novcu, jel tako, naći nešto dovoljno kvalitetno i možda mu napraviti neki ustupak dovođenjem i davanjem dobre uloge da bi eksplodirao u nekom
nastavku sezone. Vidjet ćemo, bilo je primjera, evo ih sada i da imamo kako će se oni razvijati. Biće interesantno pratiti sve to. Asvel i Virtus su odigrali meč u kojem je Asvel slavio 87-85 uz dobre partije nekih igrača koji prošle godine nisu bili u Euroligi, šta više ni ranije se nisu pokazali, ni taj Teo Maledon koji je dao 17 poena, ni Milsa Ko koji ima 19 poena. Jednu zaista, vidjet ćemo vjerojatno to, sjajnu blokadu na kraju koja je praktično odlučila meč. Pored toga imao je 11 skokova, imao je 9 od 11 iz igre. Zaista jedno lepo osveženje ne samo za Asvel nego i za Euroligu. Međutim, vremešni, legendani već sada Nando De Colo sa fantastičnim potezima, sa fantastičnom kontrolom igre. 16 poena, 8 asistencija, 25 minuta, sreće da je zdrav. 4 od 4 sa penala 100%, što je za njega standard. Čovjek ima u celoj karijeri oko 93, čak i 95% nekada, što je zaista fascinantno. Da, bilo je fascinantno kad promaši to jedno u sezoni. Jeste, da. Da, svaka mu čast što igra na ovom nivou, očigledno da je ta mlađarija prihvatila njega i počela da uči neke stvari. On deli pasove, vidjeli smo sad već u ovome nekoliko komada. Uživancija je gledati takvog igrača u tim godinama na tom nivou. Zaista je potpuno spreman, očuvan, imao je naravno svoje probleme, ali evo sa velikim žarom igra i žao mi je što Asvel nije došao. Mi ih nekako, znaš, doživljavamo pre svega zbog braće Parker kao neke outsidere. Žao mi je što nisu došli jer su obe utakmice odigrali u istom maniru. Napadački, onako kako oni igraju, jedna utakmica je bila na korak do, evo sada su pobedili Virtus za koji smo čak i najavili da ne očekujem mnogo i negdje sam bio bliži nadanju da će ovako se završiti utakmica. Ja od Asvela očekujem da bude bolji od Makabija ove sezone. Možda vam zvuči čudno to, ali eto, odigrali su taj prvi meč i izgubili u Beogradu. Ali mislim da će ove sezone biti ozbiljniji protivnik nego Makabi u ovim datim okolnostima. Mislim, zaista jednim skromnijim rosterom nego prošle godine. To mislim na Makabi. Što se tiče Asvela, eto, prva pobjeda ove sezone u prvom nastupu kod kuće. I dalje sam pod utiskom tvog izraza mlađarija. Jesi ga ranije koristio? Ne. Nikad. E, reci mi, je to dobar spoj? Dakle, imaš jednog Nando De Coloa, imaš igrače koji su tu, zna se šta rade, dakle ti klinci koji treba da se dokažu. Za određen način igre, za određen rezultat, ne možeš da ideš do vrha. Pogledaj sada, malo pre smo vidjeli da je bilo 15 poena razlike, za minut i po je bilo nerešeno. Tako da to su neki usponi i padovi, ali kažem i vrlo je verovatno velika razlika kada je De Colo na parketu i nije, a ne možda bude više od onoga što jeste. Tako da svaka čast, evo ona ova akcija kada je dobio blokadu Kordinije, ali tako. Koji je pritom odigrao jako dobro do tada, ima odličan odraz, međutim sa koga je lepo sačekao i zatim vidite kako je to slavlje sa saigračima i u dvorani. Ono što bih volio da vidim malo puniju dvoranu. Eto, to je ono što mi je, jer to je sve nekako bilo nagoveštavano tim ulaskom Tonija Parkera i svime što se dešavalo. Ima jedan kadar sa terena, kad pogledaš ono gore, sve onaj nivo 400, zjati prazan. Kakav god da je Asvel i kakav god da je, da kažem, taj uticaj košarke u Vilerbanu, u Lyonu, kako god da to zovemo, mislim da im fale pobjede, da bi se neka publika vratila. Zašto oni godinama, koliko su već u Euroligi, praktično nisu ni blizu play-offa. Tako da možda sa nekim pobjedima i sa nekim boljim startom možda i krene veći broj navijača. Sve stoji, ali tu onda vratimo na prapočetak i dolazak Pankera. Dolazak Pankera u klub kad kaže mi hoćemo da stvaramo igrače za NBA i tako dalje. Pa kad se to radi, onda prosto jedno isključuje drugo. Tako da, meni ne deluje da je Asvel ikad sazdan za neki bolji rezultat. Kuzma, anegdota u vezi Parkera, ja sam je čuo nekoliko puta, ali možda neki gledalci s portala nisu, kada je Asvel gostovao u Makabi u Beogradu. Da. Šta se desilo pored pionira, odnosno dvorana Aleksandra Nikolića? Nemanja, moj komšija, bivši hokejaš, kaže da se desilo sljedeće. Kaže da je Parker izašao na onom ćošku, sad ja nikad ne jedem tamo, ali na primjer Mile ili Velja ili Zoki ili kako god se zove, prodavničica koja prodaje hamburgere i došao da kupi i izvadio karticu. A prodavac mu je objasnio da je tu down i left i bankomat. I ne znajući apsolutno ko je, da. Ne znajući. I onda su izašli seniori koji još uvijek treniraju iz ledene dvorane, prepoznali ga i platili pljeskavicu. Inače, Toni osta gladan. Da, sreća. Ipak smo se pokazali u Beogradu dobro što se tiče tog nekog prijema i domaćinstva. Tako što kaže Kuzma, Parker nije ostao gladan. Ali, bila priča da će Parker prodati Asvel. Da. I
čini mi se da to ne bi bilo dobro za ekipu. Možda bi bilo dobro za Euroligu i za nas, ali nekako njegovim tim ulaskom u ASVEL je sve to. Ne vjerujem da bilo ko drugi može da dođe i da nosi takvu neku košarkašku težinu. Tako da mislim da je dobro za ASVEL da Parker bude tu, a možda je bolje za Euroligu da zaista Francuska, mislim da su im tri predstavnika previše, zato što pre nekoj godini nisu imali ni jednog. I zaista uz dužno poštovanje i uspeha Monaka koji je preko Evrokupa došao u ovo, pa onda nešto, sećaš se da nije bila kombinacija da se ispadne, iako postoji neko pravilo. A Evrokup je osvojio i zvanični šampion je Pariz, tako da oni su išli tim normalnim putem. Jesu, regularnim. ASVEL možda nije, ali mi je nekako čudno da Francuska ima više predstavnika od Grčke, od nas, od Turske i da ima jednaki broj predstavnika kao Španija. To je bilo nezamislivo pre 5-6 godina i pitali smo se zašto nema ni jednog predstavnika, ali jedan, eventualno dva, mislim da je mera. Ovako slažem se, ali kako kažeš, zasluženo su ušli kroz to sad zašto je Eurocup takav kakav jeste i kako su oni bili toliko dominantni. Evo pogledaj kolika je priča bila oko Londona, gdje je London, šta se dešava sa Londonom. Zamisli da je ušao, mislim. Eto, to su... Ne bih da zamislio. Ne bih, bolje nemoj. I nadam se da nikome neće pasti na pamet da nekada Towers-e, a sada Lions-e pokušava neprirodno da ugura tamo gdje realno nije mjesto košarkaški, zato što mislim i ne preuveličavam, mislim da košarka nije u prvih 20 sportova u Engleskoj i Britaniji. Zaista mislim da nije. Dakle, u prvih 20. U Manchesteru, naravno u Unitedu, već i fudbal polako nije broj jedan. Panathinaikos Bayern. Pobjeda 94-79, aktualno šampion Evrope. Gledamo jednosmjerna utakmica poprilično. Nismo očekivali od Bayerna da bude onakav kao protiv Reala, zato što jednostavno to je ipak nova ekipa sa novim trenerom. Da, to je više iznenađenje nego ovaj odnos sada. Tako je. Shabazz Napier, koji nam je uvijek interesantan da pratimo njegovu statistiku, spomenut ćemo ga svako kolo. Da, nije mnogo šutirao, 1-2 za 2, 1-2 za 3, na kraju 8 poena, 2 asistencije, ali 3 izgubljene, tako da je vjerojatno bio u tom nekom zvezdinom modu. Ali zaista mislim da je od tih 18 minuta, da je ta statistika iz nekih 10 minuta. Tako bi se zakleo da je bilo jedan period igre potpuno prazan, ni ovamo, ni onamo zabeleženo bilo šta. Tako da... mislim da je ono izuzetak, ona utakmica koju je odigrao i da će dobro pamtiti tu pobedu protiv Reala. Sa jedne strane Jama Dar i Vladimir Lučić, sa druge strane Lesor i Papa Petru, tako da to je bilo interesantno vjerojatno na jačima Partizana da vide. Na kraju Lesor odličan sa 22 poena, sa 6 skokova, standardno dobar. Juancho Hernan Gomez, iznenađujući, rekao bih, double-double, 12 poena, 11 skokova. Njega smo malo sumnjali prošle godine zato što nam je dao povoda da sumnjamo, međutim, očigledno da ima kvalitet da pomogne Panathinaikosu. Lučić 2 poena i rekao Madar je odigrao dosta dobro, 11 poena. Čini mi se da će igra i minutaža Madara zavisiti od raspoloženja na terenu Shabazza Napiera. Ali vidjet ćemo kako će to izgledati. Svakako Panathinaikos dolazi do nove pobjede. Alba prvo na strani, sada Bayern kod kuće, dakle dve nemačke ekipe i dobar start sezone za branioca titula. Dobar start i odličan moment da Partizan odigra s njima, tako to je u sljedeća utakmica. Da, i baš ove igrače koje si spomenuo, svi nekako vezani za Beograd, od Lučića koji je bio i kapiten. Pa da imamo kako će Madar to odigrati u Beogradu, imamo da li će Bayern dobiti nešto više od Shabazza. S obzirom da zvezda u tim derbijima nije, prema tome vrlo interesantno će biti i zaista mislim da Partizan tu može da krene u neku svoju seriju po ovome što smo vidjeli u obe utakmice, jer nekako mi deluje da je nervoza Reala i ono što se dešavalo u prvoj utakmici proizvelo da Real koji je preokrenuo je došao u neku lošiju poziciju, moguće zahvaljujući nekim svojim odlukama. I onda dolazimo do meča koji je odigran u Madridu gdje je Real pobedio Partizan 93-86. Utakmica koja je imala, pa na momente rekao bih čak i slično to kao onaj duel u Baskoni, u smislu da je Partizan imao zaista dobre periode i onda u jednom trenutku proti Baskoni se to desilo u trećoj četvrtini i u četvrtoj, a ovdje baš čini mi se u četvrtoj ta serija Madridskog Reala i to je slična utakmica kao ona koju su Partizan i Real odigrali posljednji u Beogradu, kada se sjećaš, bila jedna serija 12-0 za 2 minuta. Yes, i bukvalno yes. Zatvorna utakmica, iako ima do kraja dovoljno vremena, jednostavno čini se da igrači gube samopouzdanje protiv košarkaša i tima kao što je Real, ne dobiješ mnogo šansu da posle toga se vratiš. Vidio si kako su usporili kada su se odvojili, pa kad je ona klackalica bila 10-7 i onda shvatiš da ne može mnogo više. Šteta, zato što to prvo poluvreme, bez obzira na veliki broj primljenih poena i činjenicu da je Obradović imao zaista razloga za nezadovoljstvo, pre svega defanzivno, jer u napadu Partizan uopšte nije loše delovao, naprotiv, jako precizni iza linije za tri, a
a ne vodiš. To je onako, znaš, veliki problem kada odradiš dobar deo posla. Međutim, reket je bio problem, zaista. I sad mi često pričamo, eto, malo pre smo pričali o Daumu, a ovde mnogi navijači Partizana pitaju da li Balša može da bude taj neko ko će pokupiti. Ja mislim da to zavisi samo od Balša. Ne zavisi više da od činjenice da ga Obradović ne bi valjda ubacio na teren da može da pomogne. I onda dolazi taj ipak jedan moment koji bi želeo da Partizan izbegne ove sezone, a to su ti koševi u posljednjim sekundama. Evo ga ponovo i vjerojatno ćemo ga i vidjeti. Nećemo, evo, prešli smo u treću četvrtinu. Ima onaj koš koji može da znači mnogo. A tu su napravljene tri fundamentalne greške. I prvo nije bio faul na prodoru, a mogao je da bude, pa onda pomoć sa strane pasa, pa onda skok u napadu i onda, naravno, verovatno Obradović provede poluvreme pričajući o tome. Međutim, i Partizan se iz toga izvukao i ušao u četvrtu četvrtinu sa jako pristojnim rezultatom. Međutim, zaista ta serija od 15-0, žao mi je što je Vanja Marinković učestvovao u tom nesmotrenom faulu, o kojem možemo diskutujemo da li jeste ili nije. Zaista, na nekoj utakmici će definitivno svirati, na nekoj ne, ali tako je kako. Evo ga Karlik Jones u nekom svom elementu koji je mogao i ranije malo da pokrene ekipu. U svakom slučaju, dobri momenti, ali i oni koji su se već, ajde da kažem, ponovili i na utakmici protiv Baskonije. Prekasno buđenje Karlika Jonesa je zaista fascinantna, ne bih rekao samo igra Serge Ibake, već se odnos, činjenica da on nema 35 godina koliko kažu da ima, ali ovo je verovatno bio još jedan moment kada je Partizan, da kažem, ostao bez nade. To je druga trojka Facunda Campazza. On u prvu je postigao u trećoj četvrtini kada mu se praktično vratila lopta. I Partizan je ekipa koja jeste napravljena da igra mnogo bolju odbranu nego ona prošle godine. Međutim, 88 primljenih poena od Baskonije i sada od Reala 93 primljena poena. Pritom i Cibona koja je sa svojim problemama dala veliki broj poena, posebno za prvo poluvreme u Beogradu. Tako da to za sada čini mi se da ne funkcioniše onako kako je zamislio Željko Bradović, ali potpuno normalno s obzirom na to da je zaista nesvakidašnja situacija, da je promijenjen bukvalno ceo tim, ostao je stalno potencijalno Balša Koprivica, ali on realno ni prošle godine, a kako stoje stvari ni ove godine, vrlo lako može da se desi da nema neku zbiljnu ulogu. Može da se desi, ali na šta je nadu davalo te utakmice, pripremne utakmice, da je bilo za nijansu manje poena. I sama činjenica da je Baskonija završila poluvreme na 32 poena delovalo je kao Da su pronašli recept, kažem, nije lako. Tu ne može jedan da radi, to mora ceo tim i zaista to jeste nekako jako povezano da bi funkcionisalo kako treba. Opet razlika, eto, pričamo stalno o tim domaćim igračima, ovi znaju kako treba, ovi tek treba da nauče kako treba. Ja bih voleo da igraju, da svako ima malo veću odgovornost u igri 1 na 1. Jer, kažem, videli smo veliki broj ulaza, 15 od 19 je šut Reala u prvom poluvremenu. 15 od 19 i 4 od 14 za 3. Dakle, ti bi po toj nekoj logici trebalo da vodiš utakmicu da si samo odradio odbranu kako treba, a ne da si u minusu. Tako da, voleo bih od Partizana već koliko na utakmicama ABA lige da vidim bolju odbranu, da vidimo manje poena, jer oni bi trebalo da na nivou ABA lige svedu utakmice na 70-ak poena. Tako, nema tu sad nekih ekipa koje bi mogle da profitiraju iz toga. Ono što je interesantno je to koliko statistika može da zavara. Partizan je imao značajno bolji šut za 3 poena, 13-28 naspram Realovih. Na kraju sa sve ovo je malo bongilom šutnutom trojkom. Dakle, to je bilo još bolje. Pritom Partizan više asistencija, manje izgubljenih, više ukradenih. Ali mnogo lele. I 93 primljena poena. I pogledaj koliko iz reketa, evo. Jeste, da, mnogo poena primljenih iz reketa. Tako da je svakako Partizan u situaciji, da mislim da je u ovom trenutku ipak najbitnije da povrede Vanje Marinković i Tarika Jonesa ne ostavljaju nikakve posljedice. Vidjet ćemo da li će biti u kombinaciji ovom meču koji je odigran danas protiv Studentskog centra, da li su uopšte tamo. Ali svakako Vanja je odigrao odličnu utakmicu. Kako ti se čini njegovo to prihvatanje uloge kapitena i lidera i u prvom meču dobar, i u drugom meču dobar? Sa velikim samopouzdanjem diže na šut, sa velikim samopouzdanjem donosi odluke. Mora samo da vodi računa, brze su ruke ovih igrača kad prvo ide na prodor. Nije on igrač koji sme da dozvoli da dva puta mu izbiju loptu, nije izgubio, ali su mu dva puta izbili loptu. Kažem, samouvereno šutira trojke i eto, taj jedan nesmrten. U stvari, cela posljedica je ta izgubljena lopta koja nije došla do, ne znam kome je bacao, Jonesu, verovatno ispod koša. Ali mislim da mogu da se ugledaju na njega, na njegov rezon, na njegove odluke, na njegov moment pravljanja faula. Videli smo da se ne libi ni toga kada je to potrebno. Tako da, jednostavno, on jeste primer i zaista bih volio da ovi igrači koji su okupljeni oko njega
da ga prate u tom segmentu. Sve čestitke Vanji zaista na tome kako igra, zato što znamo da imao dva zahtevna leta. Tu je ozbiljno psihofizičko upražnjenje kada osvojiš srebro na svetskom prvenstvu. Sada u toj posljednjoj utakmici na olimpijskim igrama je bio jako bitan u završnici upravo šutima za 3-1 u pobedi protiv Nemačke, koja je Srbiji donela bronzu. Znamo koliko nam je Nedović pričao, koliko mu znači da se odmori i vidi se po njemu kako je odmoran i kako igra sa nekim drugačijim. Odnos prema igri, odnos prema svemu je drugačiji, tako da Vanja nekako kao da nije imao ni dan odmora, tako deluje po tom nekom rasporedu, čini mi se da igra jako dobro. Sigurno da ono sa Partizanom ima tu posebnu vezu kao najmlađi kapitan ikada, kao neko koji je odmah sad po povratku prihvatio kapitansku traku, tako da toga sigurno nosi i samo da ostane zdrav i misle da će to biti dobro. Tu ima blago opterećenje jer tada kada je kao najmlađi bio kapitan nije mogao da iznese neke stvari. I pritom je Partizan bio u nekoj fazi da je mogao da je bio duplo bolji ili ne znam šta, pitanje je koliko je mogu sam. Ovako to mu ostaje kao neka i verujem da mu je to jedan od motiv za povratak i da bude lider svoje ekipe. Za sada ovo što igra apsolutno jeste, kažem, samo da on smanji tu neku nervozu koju ta reakcija posle izgubljene lopte, samo da nije postojala. Pritom imao je, koga beše? Gde? U odbrani. Bio je igrač koji je mogao da napravi faul bezbednije. Kako zove? Sterling Brown. Sterling Brown. Sterling Brown je bio u odbrani. Dakle, ako je neko trebalo da pravi taj faul umjesto njega, to sad Sterling Brown treba da nauči. Da shvati da ne mora ovaj da juri nego ono da uradi. Nekoliko puta kada sam i ja pominjao tog igrača i kada si ti u našim pričama i podcastima hteo, čini mi se da nećeš moći da upamtiš ime Sterlinga Browna. Nikako. Vezi ga za Jamesa Browna. James Brown i onda će ti biti laš. Sterling ne mora, samo Brown. Čuti samo da ne neđe nekog koji ne postoji uopšte. Da. Više smo očekivali od Davisa i Lundberga. Davis 8 poena, Lundberg 6 poena, Carlik Jones 15 poena, najefikasniji, ali je dao onu seriju 9-0, tako da su svi bili razočarani njegovom igrom u prvom poluvremenu. Kasnije nije bilo vremena da se popravi. To mora ranije da stane na loptu. Nili Kina dao 8 poena vezanih, na kraju 11 poena i u njega smo onako sumnjali zbog loše odbrane. Nekoliko puta mu prolaze igrači, nekoliko puta 2+1. To je nešto što ne može da se dešava, zato što znamo da Željko, kao i svi treneri, alergičan kada te igrač prođe. Imali smo situaciju i sa Pokuševskim koji je odigrao 3,5 minuta i odmah po ulasku u igru tih 2+1 i okretanje leđa okrenu lopti i to je Kampaco video i to je to. S tim što mora još jedna stvar. Nema u reketu ko da kontroliše to. Da postoji neki Tavares pa te obiđe igrač, ti znaš da on može to da nekako pokrije, jel tako? Da. Ovako ćeš ubaciti u problem svoje centre kojih nema 15, nego ih ima dvojica, trojica koji su operativni, jel tako? Prema tome mora o svemu da se vodi računa, mora drugačije da se prave faulovi. Jako je to teško Amerikancima ubaciti u automatizam. On će možda i da reaguje na toj utakmici. On već sledeću pitanje da li reaguje isto. Aleksi Pokuševski, dakle, bez minuta, ali je Mario Nakić, za razliku od onog prvog meča, dobio tih 5 minuta na startu, kasnije još 5, vezao 5 poena. Nije mnogo igrao, ali verovatno je i njemu značilo da igra protiv Reala, gde je bio junior. I otvorio utakmicu sasvim pristojno. Tako je, vrlo sigurnim šutem. Šteta što ono, doćemo poslije na još jednu posljednju utakmicu juče koja je odigrana, ali vrlo je slično. Ona trojka njega ostavlja u igri. Jeste. Ona trojka njega... I Ćoška u drugom programu. Tako je, ona trojka ipak, Obradović mora kaže, ok, bio je sam, promašio je, ne smem da rizikujem s njim, moram da nađem igrača kojem više verujem, koji će to da pogodi. To je to, tako da nije ništa upereno protiv njegove loše igre, samo jednostavno, lepo je što je dobio te minute, lepo je što je pokazao agresivnost, jednu pozitivnu, što je samouvereno šutirao, postigao je 5 poena za pola minute. Jeste. Tako da nadam se da će nastaviti sa svojim utakmicama u ABA ligi da bi kupovao minute u Euroligi. A bit će prilike sada protiv Bayerna. Imaju jako dobru i široku plejadu spoljne linije, zašto da ne bude on. To je baš pravo iz njega, tako i pred domaćim navijačima. Vanja Marinković i Sterling Brown, Kuzmin, omiljeni igrači i imenom i igrom, po 12 poena, a Tarik Jones imao 11 poena, ono zakucavanje preko Tavaresa ili kad je kasnio Tavares, gde je zaista pokazao još jednom koliko skače i kako to sve izgleda. I iznenađujućih 5 od 5 Tarika Jonesa sa penala i onda 0 od 3. Tako da je to na kraju nekih 5 od 8 koji jesu realni, samo to tako čudnim rasporedom. Isak Bonga 6 poena, 35 minuta. Dao je 6 poena tako što je pogodio 2 trojke i 6 pokušaja. Nije šutirao za 2, ali 4 skoka i 6 asistencija. Malo iznenađujuće da je Bonga najbolji asistent u Partizanu. Ali kad već govorimo o asistencijama, najbolji igrač Reala je bio apsolutno Facundo Campazzo, iako je na dobi 6. ili 7. mesta po poenima, ali dve toliko bitne trojke koje su stale u tih 8 poena
i pritom šest skokova igrača koji je košarkaša koji je ispod 1,80 i tih nestvarnih 11 asistencija, od kojih je 9 bilo, da kažem, onako lucidnih, gde se zaista dobro čita kako tvoj igrač se kreće i gde odbrana ispada za milisekund. Očigledno sa Dekom dobro sarađuje, zna gde je, ovaj to jako dobro koristi, onako ne progovara se ljudi. Ja mislim da Dek ništa nije rekao za tih 40 minuta, gleda onako malo. Mislim da selektor Argentine se pita gde su mi ova dvojica, ne igramo ni jedno prvenstvo, evo već koliko godina, da. Šta rade njih dvojica. Da. Hezonja po povratku u Euroligu nakon virusa 10 poena, kasnije u prvom poluvremenu kasnije nije igrao mnogo. Mislim da nije imao snage, ali jeste to ozbiljna snaga Reala kada on igra, nije srećom po Partizan nije bio tu, međutim nije to iskorišćeno. Nije to iskorišćeno. Videli smo njegov nedostatak snage kad treba sa Nakićem da odigra 1 na 1 pa šutira fade away. Neka stalno to radi. To je čak i Ibaka uradio u jednom trenutku. Potpuno neobjašnjivo. I to mu je jedini promašaj izgleda. Ali to su dobri momenti. Tačno vidiš, dakle, to nije njegova igra. Možda je sebe hteo da časti, pošto imao 6 od 7 za 2. Valter Tavares 4 od 5, dakle, ti visoki igrači koji... Ne osjeća se dobro kad je u 100%. Jes, 10 od 12, njih dvojica zajedno. Ali imali su problem sa faulovima, jedan i drugi završili meč sa 4 faula, što je i tekako uticalo na minutažu Tavaresa. I Baka to pokrije. Onda ono što mi je žao, kada su jedan i drugi bili na klupi... Partizan nije iskoristio. Endaje na petici, svi dakle, igraju s polja, tad je Real i napravio odlučujuću seriju. Tako da čini mi se da Partizan nije bio spreman na to. Tako je, nije bio spreman na to i nije se dobro snašao u toj situaciji. Verovatno je scouting bio Tavares kada primi loptu, onda ovo, tako. ovo. Kad je tu i Baka, ajde malo promenimo. Ajde, ovdje si išlo malo na rizik, ajde kao nek bude on, međutim... I treba, neka tako ide. Treba da pohvalimo Retana Mesa koji je dao 4 trojke iz 4 pokušaja. Yes, 3 od te 4 trojke su bile iz vrlo zahtevnih pozicija gdje je sam kreirao iz driblinga i eto novi igrač Kanađanin u redovima Reala za koga ja ne mislim da će biti neki bitan faktor ove sezone protiv Partizana. To jeste bio i želimo Andresu Felisu, još jednom igraču od kojeg se mnogo očekuje. Vidio si da je ozbiljna povreda, rekao sam ti. Čim on ne može na nogu, to nije izvrnut zglob, to nije nešto... Želimo mu oporavak brz, jeste košarka, jeste rivalitet veliki, ali kad se tako nešto desi na startu sezone, to je zaista... Nema te povrede zgloba na koju tebi treba neko da bi ti iskakutao. Toliko o meču između Reala i Partizana. O Partizanu ćemo naravno pričati kada budemo najavljivali i meče u trećem i četvrtom kolu, a prelazimo na mečeve koji su odigrani u petak i krećemo duela između Olimpijakosa i Žalgirisa, gdje Olimpijakos slavi rezultatom 74-68. Odmah da krenemo od Smajlagića, zato što se mnogo pričalo o njemu. Dobio je minute, više nego u prvom meču. Iskoristio ih zato što je na kraju za tih nekih 11 minuta, malo više, postigao 7 poena. Međutim, Žalgiris u prvom kolu slavio, sada je izgubio, doduše potpuno je drugačije. Kad igraš protiv Olimpijakosa na strani, ne možeš da očekuješ mnogo. Jel ti delo da će Žalgiris ove sezone biti još jednom ekipa koja igra mnogo bolje pred svojim navijačima, zato što u Žalgiriju areni jednostavno atmosfera tako da mora da se igra? Da, vrlo verovatno. Ali kogod je gledao utakmicu i video ovih 21-6, postoji zaista onako jedno opravdano pitanje, jel stvarno Smajlagić najveći problem za ovu ekipu, pošto on u tom trenutku nije igrao? 21-6, znaš koliko je imao skokova Žalgiris u tom periodu, ofanzivnih? 7. To je apsolutno neverovatna statistika. Ako su malo prepričali o... Evo ga Smajli. Smajli pogađa trojku čim je ušao, pa daje i dvojku. Vi ljubitelji Smajlagićeve igre sad prekinite. Ne, ja sam zaista sam navijao za to i kad je ušao, donao je tih 5 poena bez problema. Podigao, vratio malo rezultat. I onda dolazi eto, taj neki moment koji sam rekao za Nakića. On, Smajlagić, ima baš mogućnost da u završnici utakmice bude taj koji trojkom vraća Žalgirisu život, ne pogađa. Da. I to se nekad desi. Meni je drago što je on sad dosta samopouzdanja igrao, s obzirom da je nešto kao krenulo oko njega. Fama, je li fama da, prava reč? I zaista ne mislim da je u ovoj ekipi odudarao, naročito ne juče, pre svih neverovatan učinak servidisa. To je nešto što dugo nisam vidio. 0 od 7 za 3 i on dođe do svojih... 10. Da, dođe od svojih 7 od 10 ili 7 od 11 za 3. Neverovatno da toliko kredibiliteta ima. Nije tu bilo mnogo rezona, nije bilo ni nekih odluka. Posle napravi nameran faul, svašta nešto. Tako da mislim da je Olimpijakos potpuno zasluženo pobedio i mislim da su u jednom trenutku na tih 21-6 oni nekako i prestali da igraju. Sve ostale četvrtine je pobedio Žalgiris. Da. Ima sada kritika na suđenje. Sudije su me definitivno demantovali da neće biti problema. Biće problema koliko god hoćeš. Prerano si počeo da investiraš. Prerano sam počeo. I sad tu Trinkjeri izgovara da koliko god pogleda Vezenko. Ja ga zovem Vezenko. Koliko god ga pogleda, dobije faul. I ima odnos slobodnih bacanja 43-25, je li tako? Da.
E, ali kad pogledaš odnos faulova, nije toliko tragičan. 23-32. Dakle, samo to što je neko gde su napravljeni i kada su napravljeni, da. Tako je. Tako. Ali dobro, ipak jeste razlika, 32, 23, 9 faulova više. Jeste, ali ti stižeš celu utakmicu, znaš, ti stalno si, ajde ne pričamo sad o nekoj ekipi koja nema taj običaj. Žalgiris zna da igra jako oštro. Prema tome njihova ideja je da igraju tako. Tako da taj broj faulova i broj izvedenih slobodnih bacanja više je sramotan učinak Olimpijakosa, pošto su uspeli da promaše 17 slobodnih bacanja. 15 ili 17, to je nešto neverovatno za takvu ekipu. 15, 43 i 28. 15, dakle, zamisli. Trojka 4 i 17, dakle, ostalo. Verovatno, da. Paklen meč. Tako je. Tako da, 19 izgubili klop. Meč koji u kojem nismo uživali, a sudije su posebna priča, to je bilo gledanje apsolutno za sve i svašta i donali su odluke koje na prethodnim utakmicama nisu donosili. I nekako moje subjektivno, ne zato što imam sad onaj odnos Petrušev igrao u Zvezdi, ali mislim da je svaki kontakt Petruševa sa loptom kod sudija izazivao neku reakciju. Znači, on je dobio faul, tehničku faul u napadu nad Smajlijem koji se definitivno kretao, a jedini faul koji mu je sviran kontra je bio apsolutno faul u napadu. Svirali su za njega, pa su pogledali snimak i to su mu dosudili kao peti prekršaj. U svakom slučaju, sudije u tih 2 sata i neverovatnih 2 sata i 19 minuta u centru pažnje, sve što smo gledali od košarke je bilo par nekih lepih poteza i zaista mislim da ni navijači Olimpijakosa neće pričati o ovoj utakmici duže od večeras. Molim nekoga da iseče ovaj deo Filipu Petrušovu i da pošalje Filipu i onda ćete ga vjerojatno vidjeti ovdje kao gosta sljedeći put i poštovanja prema ovome. Da. Elem, Filip Petrušov 8 poena za 11,5 minuta na drugoj strani, rekli smo za otprilike sličnu minutažu, Smajlegić je postigao 7. Što se tiče Olimpijakosa, kažem, bizarna statistika i kada smo već kod tih bizarnosti, koliko god je čudno, taj Rika Jonesa 5 od 5 za penala pa 0 od 3 nije toliko strašno kao Servidisovih 0 od 7 pa 3 od 3. Ja ne znam da li je ikad sebi neko dozvolio da posle 7 šutnih trojki se pojavi u dvorani, a kamoli da šutne ovaj 3 od 3. Na kraju on bio najefikasniji. Servidis, koji je bio veliki, veliki talent, rekao bih da je i dalje, pošto je momak prilično mlad, ali čini mi se da je jako teško tim igračima, sada pominjem Servidisa, Petruševa i Smajlagića. Dakle, oni su svi bili u NBA ligi, svako jedan period i nisu uspeli tamo da urade nešto. U slučaju Smajlagića, on se nije pokazao, nije opravdao očekivanje ni u Partizanu, ni u NBA ligi gdje je dobio šansu, čak ni u reprezentaciji, rekao bih, nije pronašao neko svoje mesto. I sada odjednom u nekom Žalgirisu, Euroligašu, kao najskuplji igrač, ti očekuješ njega. Ne znam kojom linijom su išli. Upravo. Da sada kao šta? Meni tu ništa nije iznenađujuće. Meni je on jedan pristojan igrač, dobar igrač, koji možda najbolju sezonu ima prvu sezonu u Partizanu. Što je iznenađujuće. To je najveće iznenađenje. Iznenađujuće je. Ono što je zaista što mu se desilo i ta bolest koju imao i gubitak kilograma i sve, zaista to utiče na dalji tok. Međutim, kao broj jedan igrač doveden, kao igrač koji definitivno zna košarku, Smajli je od U16 pokazivao košarkašku inteligenciju, ali mu samo treba naći mesto. I sad, hoćeš da mi kažeš da je 21-6 u tom prvom ono što Žalgiris treba da igra. Svati za 21-6 je bilo 25-7. Nekako 25-7 zvuči. Je bilo 25-7. 25-7 je. Ali prvo četvrtina se završila 27-6. Da. I sad mi objašnjaš, ovaj ne valja što, da igra u ovoj ekipi. Pa dobro, malo je mnogo, tako da 3 puta su probacili kroz koš. Ej, čovječ, to je ipak... Pošaljite i Smajli u ovoj secici i onda Smajli i Petruše u trećoj epizodi Spotala. Nemaju, kažu ovim u Euroligi, imamo obaveze neke, moramo da se pojavimo negdje u subotu na utakmici. Barcelona-Alba, pretposljednji meč u ovom drugom kolu, Barcelona ništa slavila. Jednosmeran, samo što je... Kao što je i običan slučaj kada igraju Barcelona-Alba u Barceloni. Samo je to, ovi doživljavaju na jedan način, ovi pokušavaju neku svoju košarku i onda u sve te utakmice meni iskoči na Instagramu završnica 2014. Alba San Antonio, čovječe. Alba pobeđuje. Ej, taj isti tim, tako se zove. Mislim, nisu isti igrači, ali oni su pobedili nekoga. Ovo je samo da igraju da bi eto tu bili, da se napiše krajnji rezultat. Ne vidim mogućnost da preokrenu, a Barcelona u nekom svom ritmu nisu mnogo zapinjali. I dobra je stvar što je to Panter na 14 poena, doduše ona posljednja trojka je sam kraj, ali svakako od njega se očekuje sezona, isto doveden kao neko ko će biti glavni košgeter. I da to funkcioniše u Barceloni, ne funkcioniše,
ali nije ni prethodnih nekoliko godina. možda je to tradicija. Nećemo se mnogo zadržavati više na ovom meču, ali zanimljivo mi je to da ti iskočilo Instagramu. Vratno je meč bio toliko dosadan da si išao neku alternativu. Jednom Alba San Antonio i fenomenalan potez uopšte osjećaj kada izbaci loptu. Ta lopta nije baš kontrolisano ušla, ali je ušla. Tako da, bilo mi je smešno da eto 10 godina kasnije gledamo Albu u pohodu na 15. mesto po četvrti put. Ne, na 17. izvini. Na 17. realnije. La Provitola, kao i Campazzo, u njegovom stilu više asistencija nego poena, 7 asistencija i 6 poena. Panter je postigao 14 poena u ekipi Albe, ne znam da li bih neko izdvojio, iskreno da budem, neću nikoga, ali ću da kažem da ovaj Will McDowell White, koji je sa Novog Zelanda je došao i odigrao jako dobro prvu i jako dobro drugu utakmicu, koliko će onda uspjeti da se još probije kao neko zbiljnije playmakersko ime u Euroligi, to ćemo vidjeti. I posljednji meč koji je odigran u okviru ovog drugog kola je duel... Gledam ove... Sad moramo da pričamo još malo o Barceloni i Albi, ali sad bez zezanja. Imamo ovog Chimecija Metua u Barceloni koji je vrlo, čini mi se, problematičan u smislu da vidit ćemo ga i u top 10-u kako sve to izgleda, koliko je fizički dominantan. Međutim, mislim da nije doveden u Barcelonu da šutne 7 trojki igrač ovog tipa. On još nije razumeo možda da, to. Da, nije. Možda ćemo nekog jasniti, a možda i jeste plan. Mislim, ne znam sašta nosi. Ove sezone idemo na trojku Chimecija Metua. to je taktika, život. Da. Svakakve iznenađenja. Međutim, znaš, ti, mislim, svi vjerojatno znaju koliko ja volim čvršću igru i gledam sad ove momente. Znaš, 4 minuta do kraja, ovi 3 penala, 2 penala, ovi trče kroz reket, ništa se ne dešava. Znaš, mislim, zaista zabavno za publiku, ali koliko će biti efikasno, vidjet ćemo. Evo, ja da li mogu da predvidim Albu negdje iznad onog mesta koje očekujem teško i onoga što su prikazivali, ali bojim se da Barceloni, ako ovako igrači idu na koš kako žele, da neće tu biti dobar rezultat ni ove sezone. Videli smo malo pre Mr. Bina u akciji, zaista se čovjek preziva Bin, tako da nema šta jednoga sačuva Brinesa. Evo ga, Mr. Bin kasni ovdje i posle bloka nije uspio da sačuva Brinesa, tako da na kraju apsolutno zaslužena pobjeda Barcelona, ali Kuzma, meni se čini da ove sezone ne treba očekivati, odnosno Barcelona nije u tih top 3, 4 kandidata za titulu. Tako je bilo i prethodnih sezona, odnosno Jaskivičus kad je bio tu, nešto smo očekili pa se ništa nije desilo. Mislim da Barcelona više zaista ne predstavlja nikome nekog glavnog favorita. Ja bih voleo da nas demantuju. Mislim da je bila interesantna ta odluka da se okrenu treneru Peñarol kao domaćem treneru. Jako je Xavi Pascual bio onako, da kažem, na vratima i očekivalo se da se on vrati. Ali svakako, mislim da, zašto se ovo pričam? Zato što mislim da i Partizan i Zvezda već za nekoliko dana apsolutno imaju svoju šansu protiv Barcelone nakon ovoga što smo vidjeli nakon prvih nekoliko utakmica. Imaju, to je prvi susret Zvezde kao druga utakmica u sljedećoj nedjelji. Jeste malo problematično što će biti malo vremena za pripremu, ali bih možda razmišljao da mi je to važnija utakmica. Možda bih pripremao ekipu od sutra za Barcelonu. I da kažeš ovaj Fener, pustite, nema veze. Ne možeš da pustiš, pa vidi, da ti kažem, bit će šta će biti, ali zaista mislim da bi, potpuno bih smatrao legitimnim da se Zvezda fokusira na Barcelonu. Jer to je utakmica, evo sad kažem, Zvezda ne može da dobije Fener. Svakog može dobije, to je definitivno, ako je tu malo bolji ili lošiji dan. Viš da je akcent na to. Ali akcent bi bio da. Rekao bih, ej, momci, igramo sutra, bit će tu ovaj i onaj, pogledaš snimak, ali kažeš, ej, hoću da u četvrtak ili petak kad se igra, petak. Hoću da u petak pred našim navijačima budemo najbolji. Tako bi ja rekao kao trener. I mislim da bi to... Razlog više da zovemo Sferu. Da ga Sferu, pozdravim ovim putem. Ovo sad protiv Fenerbahča, to te ne interese. Na Barcelonu se koncentriši. I to je to. I posljednji meč koji je zatvorio ovo drugo kolo je duel koji također nije bio previše košarkaški interesantan. Na kraju Armani opravda ulogu favorita protiv Pariza. Ja sam čak i najavio da tu možda se desi iznenađenje i malo je falilo. Zekle da je odličan u završnici. Na kraju je meč završio sa 13 poena, ali kažem vrlo bitan u tim nekim odsudnim trenucima. Mirotić bolji nego u prvom kolu, postigao je 15 poena, a Nenad Dimitrijević 9 poena i bez asistencije za 27 minuta, što bi moglo da brine. Ono što mi je utisak je da ovi Amerikanci koji su dovedeni kao uvek velika pojačanja, ni Armoni Brooks, a posebno David McCormack, neće imati neku zbiljnu ulogu u timu ove sezone. Mislim da i kao i Barcelona, da i Armani jeste ekipa koja uvek sastavi dobru sezonu, a i od njih možemo da očekujemo, dakle, standardne sezone u Euroligi, a to je da budu negdje na ivici play-offa i da možda
i ne uđu u play-off. Iako kada pogledamo trenera, ako pogledamo roster, to zaista je delo drugačije. Sve deluje po imence drugačije. Trebalo je da gledaš ako nisi. Da nije bilo Šilca da izmisli neke poene na kraju utakmice, ovo je već bila viđena pobjeda gostiju. Ne bi bilo nezasluženo. Ovaj momak Hifi, kako zove? Hi-Fi, ja ga zovem Hi-Fi, Hifi. Imaće on problema ove godine sa tehničkim i faulovima u napadu, jer svaki put izbaci nogu, pa sad koga pogodi i ne pogodi. Međutim, zaista su pružili pravi otpor jednoj ekipi od koje ja iskreno iz godine u godinu ne očekujem nešto mnogo više. Da, ali ja mislim da ne očekujemo mnogo, a pritom očekujemo sve manje. Pa da. Dakle, i sad je to u fazi... Milutić je prvi deo, Shields drugi deo i to je to. Znaš, bilo je tu nekih, evo, ovo je koš koji ne možeš da braniš zato što jednostavno M je levoruk. Jednostavno ne odbrani. Ne odbrani, da, jednostavno. Levoruk uradio si sve i pogodi, ali to nije igra. To nije igra koja donosi rezultat. Tako da, zaslužena pobjeda na kraju, ali pre svega individualnim kvalitetom i ako pričamo o italijanskim klubovima, ti znaš da nedavno smo pričali o klubovima u Eurokupu, pa nema mnogo velike razlike kakav im je pristup Virtusa i Armanija i koliko to sve novca košta, a kakav je učinak na terenu. Tako da ni od jednih ni od drugih ne očekujem nešto spektakularno dobro ili drugačije u ovoj sezoni. Nadam se da su gledalci u Makedoniji bili zadovoljni ovim makedonskim okršem u Euroligi, čega nije bilo ranije. Nenad Dimitrijević sa jedne strane i TJ Short sa druge strane, poreklom iz Bitolja, sa svojih 17 poena i pored toga imao i 8 asistencije i 4 skoka. Ti delo da bi ove sezone on mogao da bude neko neotkrovenje Euroligi zato što ga dobro poznajemo, ali bojim se da može da se desi da on ima individualno jako dobru sezonu da Pariz na kraju bude na nekoliko pobeda. Da, moguće. Od takvih timova tu je lako očekivati da se desi takva situacija da neko odskoči. On ima sve te kvalitete, brzinu, kažem, neobičnost šutiranja, način šutiranja, levoruki igrači su uvek su nepredvidivi. Tako da može, ali od Pariza u ove dve utakmice gledamo, možemo pričamo atraktivnu košarku, ali da li je ona učinkovita, bojim se da nije i tražit će neki novi moment za tu prvu pobedu. Oni će sigurno biti domaćini u jednom od ova dva kola, pa ajde da vidimo da li će doći do prvenca. Želimo Parizu da uvidi problem u Jakubi Watari, koji je protiv Zvezde. Mislim da su uvidjeli. Protiv Zvezde imao 0 od 6 iz igre i bolji protiv Armanije, zato što imao 0 od 4 igre, dakle 2 promašaja manje, dakle 0 od 10. E, ali tu je problem što on dolazi iz Euroligaša. I misliš da je da mu ne odgovara ritam Eurokupa? Ne, on dolazi iz Euroligaša i on smatra da zaslužuje bolju poziciju, jer ovo su momci koji su ušli iz Eurokupa. Da. I on je bio jedan od glavnih u igri Zvezde. Zaista mislim da je svojim odlukama. Da. Vidjet ćemo koliko će biti minutaža u naravno trećem i četvrtom kolu. Dakle, toliko što se tiče druge runde, sada ćemo da najavimo treće i četvrto kolo i za kraj ćemo da imamo naravno onaj top 10. Kuzma, naravno da nam je akcenat na mečevima koji igraju Partizan i Zvezda. I rekao bih da, eto, Zvezda koja otvara praktično to treće kolo, igra utakmicu protiv Fenerbahče na strani. Utorak 19:45. Da li Zvezda eventualnom pobedom protiv Fenerbahče tamo sada već stvarno skreće pažnju na sebe kao najprijatnije iznenađenje u Euroligi? Da li misliš da to kod ovih igrača može da probudi neki dodatni moment? Da jednostavno ta utakmica protiv Barcelone koju si ti najavio, koja je nekoliko dana kasnije, bude jednostavno da ne bude imperativ pobede pred domaćim navijačima. I Zvezda zaista u jednoj dobroj poziciji, ne računajući start tabla ligi. Biće drugačije od onoga što sam zagovarao, a to je da svaka utakmica i mora da se odigra i da proba da se pobedi. Zaista bih se fokusirao na ovu utakmici protiv Barcelona. Zašto? Zašto slede još dva gostovanja protiv kandidata za Final Four. Potrošnja protiv Fenera, nenormalna potrošnja protiv Fenera, činjenica da se svaku utakmicu neko uhvati za neki deo tela, činjenica da je utakmica u 2,5 dana. Zaista mislim da ne bih imao ništa protiv, ne da se ova utakmica odradi, daleko od toga. Da se proba, da se vidi šta se može, ali da ne bude to ta potrošnja koja je potrebna sačuvati energiju za drugu utakmicu. Zašto? Zato što 2-2 ili 3-1 zvuči mnogo drugačije. A 3-1 pobjeda nad Fenerom i poraz nad Barcelonom je nekako nadrealno zvuči. Znaš, nekako mi je bliže da bi moglo bude na drugačiji način. Naravno da je lepo razmišljati o tome da se pobede obe utakmice, ali
pričali smo često o onome šta je prioritet, koliki je broj pobjeda i ja bih jurio taj broj pobjeda. Zaista bih pokušao da svedem sezonu. Nema garanta, tako, je li tako? Ne možeš da kažeš sad ćemo i pobedim ovaj, zaista izađeš i pobediš. Ali u moru utakmica, u velikom broju utakmica, nekako mora da se racionalizuje i volio bi da imam mnogo bolje izdanje Zvezde protiv Barcelone nego što je to protiv Fenera. Iz nekog razloga se većina mečeva igra u utorak, tako da će i Zvezda i Partizan igrati istog dana. Nije nam izašla Euroliga u susret da se ne preklapaju ti meči. Preklapaju se. Barem koliko ja ovde vidim, a čini mi se da dobro vidim. Tako da Zvezda protiv Fenerbahča, a Partizan juri svoju prvu pobedu u meču koji se igra protiv Bayern Minhen. Rekao bih protivnik baš po meri tako za je, prvo domaćinstvo ove sezone u Euroligi. Odlično i za mogućnost da ako nisi ispravio sve do kraja, da ipak nadoknadiš. Zato što nisu ekipa iz onog top 8, jel tako? Nisu ekipa od koje Partizan treba da strahuje i ako se poprave neki detalji iz prethodne dve utakmice, ne u 100%-nom, jer teško je za dva dana to uraditi, ali da se koriguju, ovo može da bude utakmica u kojoj to može da se iskoristi. I onda da shvate igrači da jeste to put. Da kad koriguju to i onda im pokaže snimak i kaže pa pogledajte kako je izgledalo, ono stvarno bilo bolje, a onda da nastaje u tom nekom maniru. Mora malo i neke potvrde da se uveriš da to stvarno funkcioniše, da bi ti bilo... Američki igrači tako funkcionišu. Ako mu nešto pokažeš, on to počne da radi. Ako mu niko nikad nije pokazao, ne misli da to može. Tako da, to sam iskusio zaista u saradnji sa američkim igračima. Tako da, eto, neka ova utakmica bude dovoljno dobra da Partizan pobedi, da zabeleži, ne mogu kažem, bilo kakvu pobedu, jer ne treba da bude nervoze. Mora da bude ova pobeda koju zaslužuju i koju će obezbediti pre posljednjeg minuta. I navijači će više uživati i sve će biti nekako kako treba. Partizan igra protiv Bayerna u 20:45, a Zvezda gostuje Fenerbahču u 19:45, dakle oba meča u utorak i sve natrpano u utorak. Kuzma, ja ću da kažem koje utakmice se igraju, a ti samo reci koga biraš za pobedu. Alba, Asvel? Asvel. Da, uvijek da Alba igra protiv bilo koga, mislim da bi bio Asvel. Manje zlo u Euroligi, tako deluje. I ja biram Asvel, ustavno ne, ja biram Albu. Ajde, samo da bude... Samo kontra. Maccabi Efes u Beogradu. Efes mora da se vadi, nije odigrao lošu završnicu. Maccabi će igrati promenjivo. Ajde da vidimo. Voleo bih da pobedi Maccabi. Ja mislim da će Efes da nadoknadi ovaj poraz protiv Fenera. Olympiakos Armani. Olympiakos. Misliš da nema šanse iznenađenja? Pa neće sebi dozvoliti ovako lošu utakmicu. Oni ako pogledaju svoje ove tri četvrtine, to mora drugačije, mora bolje. Pogotovo što posjeduju igrače koji to mogu da urade. Olympiakos je obe utakmice odigrao loše. I onu prvu u Turskoj i ovu sada protiv Žalgirisa koji su duše dobili. I onda dolazimo do... Dorsi je ogroman problem Olympiakos. Biće on igrač koji će pogoditi svojih 20 poena 100%. Ali juče šta je uradio ekipi? Koju on ideju imao? Odudaralo je od svega onoga, pritom na klupi moraš da imaš Mekisika u nekom momentu, jel tako, koji je i ovoga Furnijea, koji ako ništa drugo proizvedu nešto. Tako da, što bi rekao kolega sinoć, dopisivali smo se, open the doors i kada on uđe, stvarno je problem jer igra neku svoju košarku. Evo, kogod nije gledao, može da premota i da... I slušaš Dorsa inače, kad smo već kod Dorsi? Slušao sam, da. Kad si rekao problem su Dorsi, ja sam meni nešto muzike rekao, nešto gleda. Što bi rekao ja naš, samo još njih vidim da mi sviraju. Da. Baskonija Real, timovi koji su pobedili Partizan u prve dve runde, bit će vrlo interesantno zato što prvo, znamo, naravno, Laso protiv Ćusa Matea, a u Španiji nije to kao prošlo. A ovi vape za pobedom, zato što je loš start, da. Tako da vidjet ćemo vrlo, vrlo dobra utakmica. Šta očekuješ, pobeda koga? Mislim da će Real pobediti. I meni se čini. Paris Panathinaikos, da li tu može da bude neko iznenađenje? Ne bi trebalo. Mada bih voleo. Kad je u pitanju Panathinaikos, navijam za Paris. Virtus Žalgiris, meč timova koji... To će biti muka teška. Jeste. Muka za gledanje ili muka za... Muka za sve. Mislim da Žalgiris, ako odigra ovakvu utakmicu i dobije tri četvrtine, ne dozvoli naravno protivniku da oni imaju to što mi se dopada, a znam da italijanske ekipe ne vole nikako da se igra tvrdo. E sad vidjet ćemo da li zaista je Trinkieri u pravu i da li će sudije prihvatiti taj kriterijum pa će oni opet biti u problemu s faulovima. Ili će doći sudije koji će reći ok, lovo kriterijum, ajde igrajte pošteno. Tako da tipujem na Žalgiris. Ne igra oni uopšte toliko loše i sviđa mi se koncepcija njihove igre
koliko su odigrali juče jednu četvrtinu koja je za zaborav. Ono što bi moglo da bude dobro za Zvezdu, to je da Barcelona igra jedini meč protiv Monaka u sredu uveče, i to prilično uveče, od 20:30 i posle toga u četvrtak ujutru. Ne vremenu da će da krenu posle utakmice za Beograd. Dakle, oni će u Beogradu biti vrlo kratko, a Zvezda to može da iskoristi. I baš zato treba da iskoristi. Naročito što ta utakmica Barceloni, pa sad ne znam kako oni doživljavaju Monaka. Oni igraju obe na strani, je li tako? Ko? Pa Barcelona. Ne, Barcelona, Monako. A, Barcelona, Monako. Da, da. To ako savladaju, u Beogradu može da bude, jer i oni moraju negdje da se odmaraju malo. Da. Biće interesantan taj duel Kevina Pantera i Mike'a Jamesa. Da. Bivši igrač Partizana i nekog, da kažem, nesuđenog pojačanja Partizana, ali to su ti mečevi koji će biti odigrani u okviru trećeg kola. Odmah, naravno, u četvrtak počinje četvrto kolo, kada će Partizan igra protiv Makabi u Beogradu. Dakle, olakšavajuća okolnost u svim ovim ludilima koje se dešavaju. Partizan sa Novog Beograda putuje do Pionira i dvoranu koju mnogo bolje poznaju od košarkaša Makabija, koji će imati ulogu domaćina. Mislim da je to utakmica koju Partizan mora da dobije. To su sve prilike za 2-2. Zaista za 2-2 sa onako žaljenjem da ta prva utakmica nije bila do kraja iskorišćena. Ako Partizan uđe u taj ritam, sledi opet serija nekih utakmica na domaćem terenu koje Partizan može da realizuje i vrlo je bitno ne kiksnuti novim utakmicama. Uopšte nije sad više važno šta se dešava posle. Ne zbog samog konačnog plasmana na tabeli, uvijek je moguće promeniti. Setimo se Partizanove serije u nekom momentu u sezoni od 10-11 pobjede, tako da sve je moguće nadoknaditi, ali ovo je za navijače, za klub, za sve igrače, za činjenicu da pokažu da mogu, da ovo što je izjavio Jones, mi smo iskusni, ali nemamo zajedničko iskustvo da ga steknu i da uđu u pobede, jer će onda drugačije igrati i više će igrati jedan za drugog. To definitivno ovako još uvijek postoji, sad ću ja. Mod koji je potpuno normalan, ali ajde da malo ekipa se slegne sve to, da se slegnu utisci posle dve utakmice, da shvate gde su greške i da krenu napred. Još jedno će biti interesantno da vidimo duel Željka Obradovića i njegovog bivšeg igrača iz Panathinaikosa, Odeda Kataša, koji predvodi Makabi, a u četvrtak se igraju još mečevi Alba Fenerbahče. Verovatno u atmosferi gde će biti veća podrška za Fenerbahče u Berlinu. Armani dočekuje Žalgiris i to će biti utakmica koju ćemo izbjegavati da gledamo. Italijani, dva Italijana protiv Žalgirisa. Da, ostaju verovatno takvi temperi. To će biti interesantno. Bayern Paris, da vidimo kako će izgledati Shabazz Napier protiv Šorca. I za kraj, verovatno, mi naravno pratimo Zvezdu i Partizan najviše, ali realno derbi ove četvrte runde se igra u Madridu, gde Real dočekuje Panathinaikos. Da, to je definitivno derbi, pokazatelj ko tu može do prve neke pozicije koju jedni i drugi planiraju, dalek je put, ali prvi taj neki okršaj u kojem Panathinaikos bolje stoji, ako pričamo igrački, malo su lakši raspored imali, malo manju potrošnju. Vidjet ćemo epilog kazne kada sledi, kada će ta odluka biti doneta i vidjet ćemo koliko će taj Hezonja koji nedostaje Realu moći da se priključi ekipi zato što je on jedan od bitnijih igrača i da vidimo kako će, a duplo kolo je u pitanju. Tako da možda i Real tu mora, a pritom ne može da vaga jer igra Baskonija Panathinaikos. Dakle, tu nema opuštanja, oni će morati u potpuno istom ritmu jer ne žele poraz ni od jednih ni od drugih. Pritom finale Euroligi. Repriza finala Euroligi i vidjet ćemo da li će Real zbog toga imati neku reakciju. Znamo verovatno da ih boli i tekako to što nisu branili titulu baš u Berlinu. A onda u petak ta utakmica koju smo već najavili između Zvezde i Barcelone koja počinje od 20 časova. Pre toga da kažem da u četvrtak Makabi dočekuje Partizan u tom specifičnom terminu kada igra izraelska ekipa 20:05 u praznom Pioniru, odnosno u praznoj dvorani Aleksandar Nikolić. I još u petak Monaco Virtus. Anadolu Efes Olimpijakos i ASVEL Baskonija. Tako da Kuzma, puno mečeva. Puno. Zaista puno mečeva. Teško je i pohvatati sve to, teško je ispratiti sve to. Ali mi se nadamo, ja mislim, da li se slažeš sa mnom da mislim da bi bilo idealno za naše timove, za Partizan naravno da bude 2-2, a za Zvezdu da izvuče jednu pobedu iz ovoga meča. I da bi, mislim da bi to čak potpisali i Sfera i svi njegovi, da Zvezda ima. Tako je, 3-1 posle ovog duplog kola. Sada, zato što potvrđuju jedni i drugi da su bez obzira na Partizanov start, da su na dobrom putu, nova ekipa i ovih 2-2 to potire potpuno na svom su. Tražit će neku pobedu na strani kasnije, nije sada to što je prvo kolo. I u krajnjem slučaju prva kola nikad nisu ni laka, retko koje u punoj formi. Tako da vrlo je bitno da Partizan ostvari dve pobede, a za Zvezdu
apsolutno utakmica nedelje više Barcelona, bilo bi divno 3-1 i ne isključuje mogućnost da se savlada Fener, ali kažem, mora negde malo matematike da se upotrebi da se vidi šta je prioritet. Stigli smo do samog kraja i možemo da spremimo ovaj top 10 koji ćemo ispratiti kao i u prvom kolu i kao što ćemo raditi uvek subotom kada radimo naravno ovaj da kažem show, ovo podcast show, emisija kako se zove, da, ovo je košarkaški show sa Lukom i Kuzmom gde smo zaista probali da vam približimo sve što smo videli u prethodnom drugom kolu i da najavimo naravno mečeve koji su pred nama u okviru ove duple runde. Tako da svakako nas očekuje vrlo, vrlo zanimljiva nedelja i ja se nadam da ćemo u dobrom raspoloženju da se vidimo za 7 dana. Također mislim da tako i Zvezda i Partizan moraju da naprave dobru uvertiru mečima koji su već odigrani u ABA ligi. Tako da malo da kažem, možda i nismo svesni koliko je na Partizan prošle sezone uticalo to neki porazi u ABA ligi. Tako na je. Zvezdu sada, za sada to ne utiče. Reakciju, da. Ali siguran sam da ako se nastave loše partije, pre svega da je teško da se ti oporavljaš u Euroligi protiv značajno jačih timova. Također pratit ćemo u okviru Eurokupa naše timove iz regiona, budućnosti CD-Vita Olimpiju, FNP i Gokea koji takođe igraju u ABA ligi, igraju u Ligu šampiona, tako da zaista je teško ispratiti mečeva. Tako je, teško i sad kad bude došla sledeća emisija imaćemo toliko utakmica o kojima treba pričati, neki ćemo svakako preskočiti, ali generalno opet ćemo sumirati utiske svega što je bilo prošle nedelje. Da vidimo da li nam je spreman top 10, da ispratimo 10 najboljih poteza u okviru ove druge runde. Ne znam kako to Kuzma se dešava kada je treće, četvrto kolo, da li onda stave u dva kola ili ćemo da imamo 20 poteza. Ali 10. mesto! Pljačka. A vidjet ćeš blokade. Gasi ovo. Gasi ovo i stavi ga na prvo. Ovo je dakle, jedini potez koji ćemo vidjeti, ali moramo da ispoštujemo. Naravno, na 9. mestu neverovatan potez za mene. Da. Ovo prvo mesto, a Bolombova je blokada drugo. Dakle, pogledaj, molim te, ovaj šaman lopti. Pa znam, ali ovo bi nešto ja kategoriju srećne okolnosti. Znači. Ma, ja mislim da je čista genijalnost River. Šta je ovo sad? Ovo je trojka Kendrika Nana, a Carson Edwards se okliznuo i to je bolje i bitnije od one blokade Bolombova. Bitnije od one. Tako kažu. Morat ćemo postaviti moderatori ovoga. Jeste, zakucavanje Kivarius Hejsa, koji naravno igra u U njemu je legla ova ekipa, yes. On samo leti. On nije zakucao 6 puta u životu, sad ovdje... I op! Preko glave. Džihaj, kako beše? Džihaj, 4 noge. Džihaj. Od džila sad. Ovo je izlazak kao, ovo je izlazak sa Toranskog. Potem svoj 6. Čimetu zakucava sa leve noge, levom rukom. Posle 6 promašenih trojke, eto i nešto lepo odmeto, a vidjet ćemo ga vjerojatno i kasnije. Evo je blokada ona, je li to? Nije. A, nije. Nego je asistencija Pajole. Lepo. Ali stvarno nije bolje od blokade Bolomboja ni po potezu, ni po važnosti utakmice. Ali zaista, nije da smo... Momci, skinite onu nulu. Onu nulu, stavimo neki stiker gore. Dolazimo do meča između Barcelone i Albe gdje ćete vidjeti još jednu Chimezu Meto i pogledaj, ovo blokada je bitnije od one. Pogledaj trenutak utakmice. Na 3.35 u drugoj četvrtini. Pa ne, i onda kao Brisuela je položio, pa onda je sve zato lepše. Nisu pustili dvojku Bolomboja jednako kasnije. Pravda za Bolomboja, molim. Za molim nas da se broj ligi. Hoćeš da napišemo žalbu u ligi? Kad pišu žalbu za Kampacu, da mi napišemo žalbu. I to rukom, ne da kucamo, nego... I evo ga Facundo Campazzo, zaista sjajno kako je ovdje pronašao Deka, pritom dodao to da izgleda bez gledanja. Većina asistencija je bila ovako bez gledanja. Fantastičan osjećaj, posebno motiv protiv Partizana i zasluženo, rekao bih, treće mesto. Nili Kine ovdje definitivno trebalo da napravi faul. Ja bih pre prihvatio nesportski faul nego ovo. Na drugom mestu Marius Grigonis, još jedna blokada. Kuzma, oduševit će ta ova blokada, bolje nego Bolomboja. Ja sam malo čas, da. Ne, ali stvarno, sad sam ironičan, zaista nema šta. I propada Madarova asistencija. Da. Dobro, nismo očekivali ovo od Grigonisa, od Bolomboja, čak i jesmo, ali zaustaviti Donte Hall na zakucavanju u onom trenutku, verujem da je već. I onda Nando De Colo u stilu Miloša Teodosića protiv Amerike 2016. kada je dao Bogdanović, ovaj nije pogodio. Zaista je jedan fantastičan potez, ali treba pogoditi trojku sad, tako uzme, a? Nije ovo bio ni dobar, brzina lopte je loša, mora malo u desno, sve lepo kako... Da je neko drugi uradio pa da kažemo da nije hteo, ali što se tiče De Coloa, ja mislim da je... Verujemo da je video krajičkom oka uspio da dobaci, što je najvažnije i zato uživam u svemome, ali zaista ona rampa Bolomboja koja je rešao utakmicu, dakle, kao što je... A gde je rampa? Je bila rampa? Nema rampe, to je sve. Nema ni one rampe? Ne. Pa to je isto rešilo utakmicu, to je interesantno. Nil Sako, da. Mislim da krećemo sa ozbiljnom žalbom. Da. Prvo za Bolomboja, onda za Sakoa. Ljudi, stigli smo do kraja i ovo je nekih... Najavili smo sat vremena, malo više od sat vremena, znate da volimo da pričamo.
moram uvijek da pronađem kameru, dok ja pronađem kameru je ovamo. Sad imam jedno saopštenje u kameru koju momci mogu da iseku koliko treba. Dakle, ideja je da u sljedeće nedelje radimo live, tako da imamo interakciju sa vama, otprilike kao što ste i navikli u našem podcastu, tako da trebalo bi to da se ostvari. Pa je izvesno da ćemo se u subotu u 20 časova sljedeći put vidjeti, tako da nećemo morati da pričamo o mečima koji su odigrani između toga kad smo mi radili, a vi gledali. Zaista ćemo i znati. Jeste. Kuzma, drugo izdanje. Nismo navikli na ovo da nešto... Nismo navikli uopšte da budemo u košuljama. Ne znam kako se osjećaš u košuljama. Ljudi vjerojatno znaju da kod nas radimo majicama i u boksericama, a ovdje smo u košuljama. Tako je. Da, svakako je bilo zanimljivo, bar nama. Naše slične greške su i u vlogu, kada pričamo o nečemu što kad ljudi gledaju već se desilo, a mi najavljujemo. Tako da, ne zamerite, ali jednostavno pokušavamo da budemo što aktuelniji i vidjet ćemo ako bude bio live, onda ćemo imati i rezultate svega što se zaista i odigralo. Gledajte nas dakle i naredne nedelje na najboljem portalu i na Balkanu i šire, dakle na portalu Luka i Kuzma subotom u 20 časova. Toliko u ovoj drugoj emisiji. Ćao!